Poštovana predsedavajuća, dakle, član 106 stav 1. govornik može da govori samo o tački dnevnog reda o kojoj se vodi pretres. Ovo vam skrećem pažnju, iako na jedan zaista dobar i dostojanstven način vodite sednice i imate punu podršku naše poslaničke grupe za to, ali vidite da posle stižu optužbe na vaš i na naš račun zbog toga što se oni ne drže dnevnog reda i pričaju šta im padne na pamet. Dakle, ovo je sada, poštovani građani, primer kako odugovlače sednicu i kako dovode do toga da sednica o litijumu ne može da se održi. Umesto da priča o tački dnevnog reda, a to je amandman jednog poslanika koji se odnosi na to, ako se dobro sećam, dakle, da se u prvi član dopuni još javne politike. Mislim da su samo te dve reči bile tema. Dakle, umesto o tome, on je čovjek lično vređao i napadao ministra i potpredsednika vlade, pardon, Aleksandra Vulina. Dakle, umesto rasprave o dnevnom redu, o amandmanu, on je iskoristio priliku da priča stvari o kojima je već osuđen, jer je iznosio neistine i da lično napada čovjek, da priča o nekim vezama sa Rusima, sa Petruševim i tako dalje. Kakve veze to ima sa dnevnim redom? E, tako se odugovlači ova sednica i vrlo to namerno i smisleno rade. Oni to ne rade slučajno, jer oni znaju šta ih čeka i kakav debakl čeka kada se bude pričalo o litiju. Ali su smislili da odugovlače sednicu, a onda nas da optuže da se mi tobož kao nečega plašimo. E, zato vas ja molim, kogod pobegne od dnevnog reda, ko se god, pardon, udalji od dnevnog reda, da ga upozorite, da vratite, pa neka građani vide ko govori van dnevnog reda i ko zapravo odugovlači sednicu. Jer svako to upozorenje neko će čuti, pa neka se onda vidi zašto, a neka razmisli posle na kraju krajeva zašto opozicija beži od sednice koju je sama tražila. Hvala.